costas de tu rei Evo jednog lepog povoda i još lepšeg susreta večeras ovde na danima Buce Jovanovića. Srećemo i našu divnu Sneki. Ukoliko sam ja dobro ukačila baveći se istraživačkim radom, vi niste imali prilike direktno da sarađujete sa Bucom Jovanovićem, ali pretpostavljam da ste poštovalac njegovog lika i dela, čim ste večeras deo ove divne manifestacije. Dobroveče, pozdravljam sve gledaoce TV Duge. I želim vam lepo, dugo, toplo leto. Da, ja sam večeras jako ponosna, verujte mi, kao poštovalac prave narodne muzike i kvalitetnih pesama, što sam deo ove manifestacije u Guncatima, tačnije u Barevu, nadomak Beograda. Tu je i rođen naš dragi Buca Jovanović. Žao mi je što ja nemam pravo i ne mogu tako govoriti mnogo približno o njemu, jer to će učiniti moje kolege koji su imale čast i zadovoljstvo veliko da otpevaju legendarne pesme koje su žive i danas dan, a to su hitovi Buce Jovanovića. Ja sam ponosna što ću večeras pevati nešto u stilu možda nekih pesama koje je Buca Jovanović napravio, a to je pesma Neka stari ko voleti ne zna, koja je prva moja pesma snimljena na nosaču zvuka i moj legendarni dugogodišnji hit Nije kuće na prodaju. Da, fantastične pesme svakako. Još jedna pesma koja je obeležila vašu karijeru je, ja mislim, Caki caki cale, i mislim da vas čak i ove najmlađe generacije... Da, ima hitova i ja nisam prva ni poslednja, Caki cale, takni me takni, hopa cupa, moram da te napijem, Sneki rep iz tesne kože, ima dosta toga. Volela bih da propratim nešto od septembra, nešto potpuno novo. Neću bežati mnogo od svog stila jer smatram da je taj brend koji sam izgradila dovoljno kvaliteta poseduje da će ljudi shvatiti i neke moje nove pesme, tako da eto, to je to. Vaše kolege su generalno istomišljenici u smislu da je velika kriza tekstova sada. Koliko je vama negde bilo teško, vidim da imate već nešto pripremljeno, da jednostavno odaberete, pretpostavljam da vam se nudi svašta, ali... Ja imam mnogo toga pripremljenog, ali to još uvek nije to. Ja volim pesmu da snimim i onda je slušam. I mnogo toga što sam snimila je u nekom zapečku ili ja to uništim, ne dopada mi se. Jer pesmu ne sme da pojede vreme. O tome se radi. Znači, pesmu kad snimite mora da odleži u vremenu i onda ako posle određenog vremena kada je ne slušate, čujete to, onda je to prava stvar. Ali na kraju krajeva publika je neko ko najveći i najbolji suda. Kriza ko kriza. Pa znate šta, uvek je bila kriza, ali mislim da se čak i u ovakvim vremenima ipak događaju i lepe stvari. Mi smo bombardovani nekim informacijama koje nisu lepe, nažalost. Ali mislim da se događaju i mnogo lepi stvari se događa. Evo, konačno su mere što se tiče korone popustile ovoga leta. Praktično nema nikakvih zabrana i ograničenja. Da li vi ovo leto koristite radno ili paradno? Ja sam veoma umorna večeras i došla sam isključivo da ispoštujem ovu manifestaciju. Ja sam i juče radila, radim i sutra. Svi termini su popunjeni. Mnogo toga je bilo što sam morala da prebacim od pretprošle godine za ovu godinu, tako da je velika gužva i imaću dosta koncerata, nastupa i tako dalje, ali dobro je dok se radi. Ugrabiću nešto i za jedan mali odmor i tako, bit će lepo, u svakom slučaju. Ja vam želim da uživate u ovom letu i nadam se da ćemo imati prilike da se sretnemo ponovo kod nas na televiziji Duga, ako ne pre, onda u septembru. Hvala, bit će mi drago. Hvala vam puno. Ćao. Na ovoj lepoj manifestaciji sreli smo jednu od najvećih zvezda naše estrade, ženu koja traje decenijama unazad, a po njenom izgledu bi se reklo da se vreme davno, davno zaustavilo. Goca, dobroveče! Dobroveče svim gledaocima televizija Duga. Hvala ti, ovo si tako lepo rekla da ja samo mogu da zatvorim usta da ne bih pokvarila. E, dobro, to je onda jedan veliki plus za mene kao novinara i voditelja. Kažu vaše kolege, kriza je tekstova. Nema dobrih tekstova, nema dobre muzike. Vi ste neko koji ima nebrojano mnogo hitova. Je li imate nešto novo u pripremi?
Generalno su kolege u pravu, hiperprodukcija je svega. Znači, i sve te hiperprodukcije svega na ovoj planeti Zemlji su i dovele do ovoga do čega su dovele. Globalno. Ja sam imala sreću da sam počinjala i najveći deo svoje karijere živela u vreme kada su nije bio tako poremećen sistem vrednosti, nije bila tako viđenje života bio materialistički. Imalo i tog duhovnog smisla i emotivnog, empatije je bilo više zbog toga, jer zbog toga su i stihovi, i pesme, i muzika, i ljudi, sve je bilo emotivnije. Sada, stvarno je sada mnogo teško šta otpevati. Ja sam, uslovno rečeno, na svom nivou, po meni, dosegla svoj vrh, ne želeći sebe da potcenjujem, jer kad otpevate jedan Vidovdan koji je, kako kažu, druga himna, šta onda sad ja posle toga mogu da otpevam? Međutim, ja sam, ne mogu da kažem utehu, nego ja sam se trenutno malo prešaltovala, to jest otvorila sam jedan novi kolosek, a to je akustik muzika, te ja zadnjih i po godinu i po dan, baš za vreme korone sam vam to obrađila, znači bavimo se obradom, znači trio Zorana Stojanovića i ja, obradama na akustičan, minimalistički način hitova svetskih. Posebno ja nisam ni znala da mi leže španske, čak i fado, portugalske, za ruske sam znala, turske, naravno, pop muzika. Ja, da mi je neko rekao ću da pevam neke balade, pop balade, kao naravno i moje pesme koje su obrađene i Vidovdan je obrađen na akustičan način. Tako da ja sada snimam to, jer mene uvek zovu zbog onoga što ja jesam. A to je Svilen konac, oprosti mi što mislim na tebe, voliš li me, Koliba kraj puta, Mala žena, Vidovdan. I šta god ja snimim, oni se opet vraćaju na to. Međutim, ovo je promena i za mene i za publiku. Nešto na drugi način i mene to raduje. I sve ukupno, za mene je bavljanje muzikom smisao mog života. Znači, to je moja misija. Nije smisao, nego misija mog života. A smisao, naravno, ljubav, deca i sve. Znači, meni je svaki listić koji vidim i kad prođem pored njega, me raduje. U svemu tome ne znači da sam ja najsrećnija osoba na svetu, ali se trudim da čim padnem malo, kako bih rekla, u neko anksiozno stanje, malo anksiozno, ja se sama borim sa sobom da se vratim, da se uravnotežim. Znači, ako mi sami sebi ne pomognemo, niko nam ne može pomoći. Tako da, što se novoga tiče, to je vrlo teško kad uđete u neke ozbiljne godine, priznati sebi, aha, šta sad ja, gde ja sad? I ono što ja znam, dok me noge drže i dok me um drži, ja penzionerka biti neću. Ja ću sve da uradim, ja sve uradim. Joj, pogledam i unučiću, i skuvam, i spremim, i sve. I šta sad? I sad idemo dalje. Sad moramo da se bavimo nečim kreativnim. Prema tome, stvarno, nikad nije kasno da čovek u sebi, da pomeri zonu komfora i da nauči nešto novo i da radi nešto novo u svakim godinama. Kao što ljubav nije kasno, ljubav je za sve godine, život je za sve godine i nemojte živjeti u predrasudama, sve je za sve godine. Evo, ovo je tako divno rečeno da ja na tu temu ništa drugo ne bih dodala, ali bih se vratila na onu temu zone komfora. Mnogi ljudi žive u zoni komfora i to znamo, vi ste neko ko je napravio ogroman iskorak. Kako je to pevati na nekim stranim jezicima? Verovatno niste poznavali sve te strane jezike, ne. Nego ste prvo morali da ovladate akcentom, izgovorom, pa tek onda tekst pesme. Verovatno da je mladim, kao što i meni bilo, kad sam bila mlada, meni je bilo dovoljno da čujem jedno, dva put pesmu. Dobro, ja nisam pevala na stranim jezicima, osim na ruskom. Bilo lako, ali u ovim godinama nije lako. Međutim, ja sam mnogo, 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 mnogo truda uložila da bi
počela da pevam na španskom koji je za mene potpuno nepoznat, znači ja uopšte ne znam. Međutim, taj Zoran Stojanović sa kojim to radim, on svira klasičnu gitaru i pravi aranžmane, pošto je, on živi u Portugaliji 25 godina i njemu su ti jezici bliski, on je meni rekao, Gordana, pa to de Laño se zove pesma, jedna od najčuvenijih pesama koje je Marija Dolores, koja je jedna od najčuvenijih meksičko-španskih pevačica, ali ja sam je, kad sam tu prvu naučila, onda mi je posle mnogo bilo lakše i, kako bih rekla, ne mogu da kažem da tako vežbam mozak, ali tako se radujem tome što sam pomerila tu granicu, jer lako je pomerati granicu kad si mlad. Mislim, vi ste lično vrlo mladi, svi oko mene su mladi, ali čovek je mlad dok može da izvuče iz sebe kreativnost. Vraćamo se mi na Ćirilicu i na pesmu Vidovdan, koja je baš tako druga himna i definitivno... Dobro, Ćirilica je jedna moja pesma. Ne, ne, znam, ali na Ćirilicu sa španskog na srpski, to sam mislila. Vraćamo se mi na Ćirilicu, na naše govorno područje i na pesmu koja je, kao što su mnogi rekli, druga himna. To je pesma Vidovdan. Ono što sam ja primetila jeste u poslednje vreme da se na velika vrata vraćaju tekstovi upravo sa temom Kosova. Jeste li vi u strahu da će neka od tih pesama ipak prevazići Vidovdan? Možda kad stekne taj staž i toliko godina? Zaista ne razmišljam o tome, ali bukvalno, ono što je istina je da ja nisam htela niti ću otpevati ni jednu pesmu koja je na tu temu, zato što posle Vidovdana je potpuno besmisleno da ja bilo koju drugu pesmu pevam na tu temu. U toj pesmi je sve rečeno. Milutin Popović Zakar, koji je autor te pesme, je zaista vrhunski, na vrlo jednostavan i jasan način iskazao našu prošlost, sadašnjost i budućnost. Kažu da sam ja toj pesmi udahnula neki posebnu emociju i život. I ja to ne bi dirao. Ja tu ništa ne bi dirala. Tako da su meni milion puta nudili. Ne želim. Znači, posle takve pesme, na tu temu ne želim da pevam. Svako može da peva. Mi, nažalost, imamo, kao što znamo, uvek smo bili na kapiji istoka, zapada, severa i juga, tako da imamo tu nesreću da se uvek oko nečega za nešto borimo svoje. Tako je i sada, tako da, kako bih rekla, harmonije, note i tonovi Južne Srbije ili ti Kosova su zaista lepi. Nije ni čudo što se toliko lepih pesama iznedrilo na tu temu. Nemam ništa protiv. Da imate osmeh na srcu, osmeh na licu, ljubav u srcu i džep pun para. Samo to licno. Pesme su nastajale tako što bi začele u nečijoj duši, a kasnije su svoj put nastavljale putujući od grla do grla, od srca do srca. U duši i srcima naša četiri velikana začele su najdivnije pesme i narodna kola koje i danas sa radošću slušamo u izvedbi istaknutih estradnih umetnika. Pesma Raširi ruke o majko stara čuvana je pesma Budimira Buce Jovanovića kojom smo i ove godine otpočeli program. O muzičkom stvaralaštvu naših proslavljenih umetnika može se govoriti u nedogled. Gospodin koji uvek rado posvećuje delove svojih emisija govoreći o Buci, Iliji, Miliji i Radoju i njihovim muzičkim ostvarenjima je naš dragi gost kome ću prepustiti reč. On slovi za muzičkog apotekara jer pesme koje bira za svoju publiku kažu da leče i srce i dušu. Gospodin Goran Milošević. Dobroveče, dobrodošli. Pošto vas ima toliko koliko vas ima i pošto je 40 stepeni, samo vam još fali da vam i ja nešto zapevam. Al nešto razmišljam kad može Era Ojdanić da vodi program, što ne bih i ja zapevao, oženjen sam kao momak živ. Imalo bi možda smisla. Da je živ Buca Jovanović na ovu moju konstataciju, verovatno bi rekao, pa došlo vreme da pile skače na kokoš. Ali šalu na stranu, dragi moji prijatelji, vidim da nas je sve više i više.
Ubijaju me te rasprave, da li je bolje da se održava tamo u Guncatima ili možda u Meljaku, tamo odakle su Ilija i Milija. Verujte mi, dragi prijatelji, i Buca, i Radoje, i Ilija i Milija su nacionalne veličine. Njima u čast, svaki ovakav događaj imao bi smisla i u centru Beograda, i u centru Čačka, i u centru Čikaga. Zato čuvajte uspomene na vaše pokojne velikane, jer ako pažljivo saslušate samo tri pesme Budimira Buce Jovanovića, Raširi ruke o majko stara, Kako je lepo u mom kraju i Da li još cvetaš rumena ružo, onda ćete zaključiti šta je iskonski patriotizam. Nije to ovaj lažni patriotizam Srbija do Tokija ili do Knina. Bucin patriotizam glasi u prevodu ovako: draža mi je moja kuća i od mojih guncata, ali su mi moji guncati draži i od Barajeva, ali mi je Barajevo draže i od Beograda, ali mi je Beograd draži i od Beča, a Beč mi je draži od Kuala Lumpura. Pa ko će drugi da čuva uspomenu na Bucu, Radoja, Iliju i Miliju, nego mi ovdašnji? A sad bih na kraju izrazio i jednu svoju željicu. Pitaju me neki, je li što nema više onih pravih bucinih pevača? Odgovor je veoma jednostavan. Mnogi su otišli tamo gde i većina, a za 50 godina neće više biti ni jednog pevača koji je snimao autentično Bucine, Radojeve, Iline i Miline pesme. Ali i posle 50 godina pevaće se njihova pesma. I zato, dragi moji prijatelji, čuvajte uspomenu na Bucu, Radoja, Iliju i Miliju, jer to je najlepši stil na svetu, lipovički stil. Samo u lipovičkom stilu možete čuti kako harmonika i opija i truje i leči, kako violina cvili i najzad kako iz svake reči možete da stvorite misao ili sliku. Želim da vas pozdravim i da vam poželim prijatno slušanje, kao i uvek, srdačno vaš, lagan kao pero i umiljat kao vetrić, Goran Milošević. Hvala lepo! Prvi među jednakima, najveći šmeker, Era Ojdenić. Dobro veče vama i dobro veče svim gledalcima Duga televizije. I naravno, i hvala vam mnogo što ste došli da propratite ovu manifestaciju Dani Buce Jovanovića. Kad kažem Dani Buce Jovanovića, onda me vratite negde u 62. 3. 4. godinu, kada sam bio učenik Budimira Buce Jovanovića. I naravno, svake godine, pa i večeras, evo me ovde sa svojim dragim kolegama u prelepom našem Barajevu. Prelepo veče, vidite kako je malo zahladilo, baš fino. I malo se družimo tu sa kolegama sa kojima se, evo, nažalost, viđamo jednom godišnje kada su bucini dani. Sada kažem, Budimir Buce Jovanović je legenda, ostavio mnogo, mnogo, mnogo lepih pesama. Ja mislim da se danas jedno 70-80% na svim medijima pevaju pesme Budimira Buce Jovanovića. Evo, kada se kaže Buca Jovanović, koja pesma vama bude prva asocijacija? Pa, ja sam bio svedok, upravo ste čuli sa kojom je pesmom otvoren ovaj program i ovo veče, Raširi ruke o majko stara. Ja sam bio i sedeo, njemu kuvao kape i sreseo pepeljare kada je on pisao i pravio melodiju za tu pesmu. I večeras, verujte mi, da sam se naježio, sam se kad sam čuo, i vratilo me ono kada sam bio u dnevnom boravku pored njega, kako je držao harmoniku, kao da ga gledam sad svojim očima. Eto. To je zaista muzika nekih prošlih vremena koju čak i mladi ljudi prihvataju. Verovatno je emocija to što je univerzalno, što nema veze sa vremenom. Neko ko zna da napiše ili odsvira emociju, to je nešto što ne prolazi. Pesme Budimira Buce Jovanovića, Radoja Mitrovića Barajevca, Dobrivoje Doce Ivankovića,
Krnjevca, tih naših muzičkih, Radoja Mitrovića Barajevca, jer ne sam pomenuo. To su ljudi iz naroda koji su poznavali mentalitet, srž, šta je narodna muzika. I ostavili su toliko hitova da će da se peva, ako Bog da, s kolena na koleno, 1000 godina. Rade, dobroveče. Dobroveče. Zadovoljstvo mi je što smo se sreli večeras ovde. Koje vas uspomene vezuju za Bucu Jovanovića? Mnogo uspomena imam na njega, na mog kompozitora glavnog Iliju Spasojevića. Miliju sam imao isto čast da upoznam, Radoja, sve. To su iskustva velika, dugo godina smo se družili. Ja mislim da sam jednom propustio ovaj festival koji su njihovu čast. Ja već 16 godina pevam svake godine ovde. Tako da mi je drago i uvek dođem, uvek se obrazovem. Koje su vam prve asocijacije, prve pesme koje vam padaju na pamet kada se radi o Buci? Mislite Bucine? Da. Ako sretneš draga majku moju. To mi je mnogo pesama on ima. Ja sam imao sam čast da me on prati dosta puta na tim hit paradama koje su bile i sve to. Ona je moja pesma Ilijina, u stvari Spavaj majku i ne čekaj sina, pa sam njegovu presnimio pesmu Lutanju, mladost prođe, ali sam pitao, ne kao Era, presnimio moju Šumadiju, a nije me pitao. Dobro, pa Era se vodio parolom snađi se, verovatno. Možda je mislio ne bi dobio dozvolu. Da, ne, dobio bi, što ne. Jel, ne bi niko ne traži lošu pesmu, nego uvijek dobru pesmu. Da. Eto, sad su kaveri popularni ponovo, da neke pesme koje možda iz prvog puta nisu uspele, onda drugi pevači prepevaju. Znači, vi ste radili kavere mnogo ranije, jel? Samo da vam kažem, ja sam prvi put Pastiricu snimio 75. godine u festivalu u Parizu i dobila je nagradu za tekst. A ja sam znao da je to dobra pesma, nije dobila svoju popularnost. I 87. godine ja se setim da je presnimim i Rade Vučković kaže, radili smo novu ploču u studiju, ja i Rade i Šaban pokojni. On kaže, šta će ti stara pesma? Ja kažem, ona nije našla svoje mesto. Kad se me prestime, onda je ta postala, mislim, sveobuhvatni hit. I zacementirala se tu gde je dan danas i mlađe generacije znaju za Pastiricu. To je moj uspeh u stvari. Nije važno što me narod nije prepoznavao. Svi su znali moje pesme, nisu znali ko peva. E sad kako postoji televizija Duga, Happy televizija, onda narod vidi da sam ja to. Dosta hitova imam i hvala Bogu. Drago mi je da smo se sreli i da će Bog do godine ponovo na istom mestu. Hvala. Dobro večer, Valjevo. Čuvajte ovo bogatstvo. Ovo je najvrednije. A da vam da veliki pozdrav za televiziju Duga 25 godina. Neđo, ti si bio veliki prijatelj sa Bucom. Mnogo uspomena, mnogo anegdota, šta bi izdvojio? Pa najviše i pevač sam njegov i ima mnogo anegdota. Jednu bi anegdoticu ispričao, to sam ja uvek onako od srca ispričao, to je kada sam on prijatelju velikom, zaista Zokiju Kalaziću, posolio kafu kad smo tam bili za stolom kod Buce. Ona je bila strašna, ali dobro je prošlo sve. Ti Zokija oprostio? Jeste, uvek kaže, nemoj ti da mi kuvaš. Ali greškom nisam uzao, bile su dve one bele, jedna je šećer, jedna so. A Buca je rekao, uzmi tu prvu. A njegova pokojna žena isto, uzela pa promenila, kad je skuvala ujutru kapu, a ja uzao prvu. Kad je srknuo, pa pojekla na stolu. Znači, to je recept za sikterušu bio, jel tamo što je bilo jutro, onda možemo misliti šta je tek tokom noći bilo. Da se gosti na vreme raziđu, slana kafa je recept. Lepo je bila, kafa je bila dobra, ali slana. Trudio sam se, zaista. Ne dobra, nego malo teško pobiti. Jeste, nije mogao da izdrži. Kaži mi, Neđo, kad se kaže Buca Jovanović, koja pesma je tebi srcu najbliža? Pa ja najviše volim ove koje sam radio, znači dve male i dva singla, dve single i dve LP-a, znači, ali volim zašto je tako morala da bude, to je prva moja
81. godine kad sam snimio sa njim, 81. pa onda čućemo čas i Ruzmarine moje zeleni izvjetno, jedna predivna pesma, Žena s očima plavim, Vrati se, Noća si tuđa, mnogo lepi pesma, Tu i sa mnom sumo na jesen, mnogo lepi pesama. Da, Buca se zaista vezuje za tvoje početke profesionalne i onda to ostaje u posebnoj uspomeni. Da, upoznao sam kod Buce mnogo pevača, moje velike, eto nažalost, pokojnog Šabana, od Skalezića do moje velike prijatelje. Zaista, imao sam privilegiju kod njega kao, on je jedan bio ne samo kompozitor i harmonikaš, nego čovjek koji je znao da uputi pevača kako treba da se peva i u dikciju da ispravi dijafragmu kako da postavi. Fantastično, nešto što je neviđeno u našoj muzici. Da li možemo da kažemo da je Boca Jovanović kriv što te narod prepoznaje kao pevača, a ne kao harmonikaša? To je tačno, upravo. Kako se ta... Aj, Tamara, sve zna, nema to. Naravno, to jeste upravo zbog toga i meni je to drago. Ima li vrućine u Frankfurtu? Taman dovoljno. Moje poštovanje, veliki pozdrav za vas i vaše gledalce ovog divnog neba. Ovdje, u Frankfurtu je zanimljivo, ali ovdje je mnogo lijepo, zaista. A, tako je, tako je. Mi smo ovdje imuni na ove vrućine i visoke temperature. Mi onako baš volimo kad upekne zvezda, ali ja zato vas pitam, ipak ste vi navikli gore na nešto drugačije vremenske prilike. Verujte mi, ima i tamo toplina, ali ovdje je nekako sve normalnije, svežije, ljepše i lakše. I još kad se pojavi dobroćudni lav, pa nama svima neka milina oko srca. Kako ste vi zadovoljni sa CD-om izdatim u izdavačkoj kući Melody Records? Odlično, odlično. Nemam reći, zaista svu zahvalnost vašim divnim gledalcima i ljudima koji me prate, fanovima. Ja sam zaista prezadovoljan. Počastovan sam i ovom prilikom što se nalazim ovdje. Nemam reći, pozvan sam. Imate li neke nove materijale u pripremi, jel možemo ponovo da vas očekujemo? Da, bit će. Imam novih pesama, odličnih pesama. Sandžačke djevojke, Ćerka starog i ove, Jelena Jelo, Kome Kleo, zanimljivih numera. Biće tu još, ima jedan duet je u pitanju, radi se i on. Biće strašno sa jednom divnom interpretatorkom, pevačicom narodne muzike. Fenomenalan vokal, neću otjeti ko je u pitanju. Ali, eto, dešava se, družimo se, radi se, sve u svemu. Visoko hvala što ste me se setili da se družimo i što se tu. Da se malo pitamo pred kamerama, jel? Da. Lepo je kad se čovjek osjeća ono u svom gradu kao gost. Kažite mi, jeste vi imali prilike direktno da sarađujete sa Bucom? Ja, nažalost, nisam snimio ni jednu pjesmu Bucinu. Želeo sam, trebalo je, ali se nije desilo, nije se ostvarilo. Međutim, noćas ću pevati jednu njegovu divnu kompoziciju koja se zove Samo mene voljela si lažno u interpretaciji našeg slavnog kralja Šabana Šaulića, a noćas ću ja malo eto pozdraviti sve ljubitelje dobre Bucine pjesme koju želim da mu se ovim putem zahvalim. On nas negde čuje i gleda doživotno, jer mi je mnogo pomogao kao meni i kolegama drugim u našim karijerama da dođemo do nekog trona koji se zove neko imence u narodnoj muzici. Hvala puno. Visoko hvala vama, veliki pozdrav za vaše divne gledalce, vašeg direktora, kompletno ekipu. Počastovan sam i ponosim se sa vama. Sve najbolje. A večeras, naravno, na danima Buce Jovanovića u Barajevu, sreli smo i velikog pevača, veliko ime na našoj estradi, koji je čak 4 albuma uradio u saradnji sa Bucom Jovanovićem. Šeki, dobroveče. Dobroveče. Koliko puta ste vi zapravo gostovali na danima Buce Jovanovića? Pa ne mogu da se setim koliko puta sam učestvovao ovdje u Barajevu prvi puta. A ranije, Boga mi, dok je bilo u Guncatima, mnogo puta.
Da, zaista jeste prepoznatljivo lice ove manifestacije i to je upravo iz razloga što ste imali mnogo zajedničkih projekata, Buca i vi. Pa ja sam imao jedan projekat sa pokojnim Radojem Mitrovićem Barajevcem. Posle sa Bucom 4 albuma, 4 godine naše saradnje. To mi je ostalo veliki, veliki pečat i sećanje na Bucu Jovanovića. To je čovjek bio u mom životu koji je mnogo znao, ostavio je pečat narodne muzike kao jedan grad, najveći u Jugoslaviji bivšoj. Mnogo sam naučio od njega, mnogo sam se družio sa njime. Jedino jedno čovjek koji je živeo ispred vremena. I zato su njegove pesme i vanvremenske. Za razliku od starije generacije koja nije prihvatila muziku mladih, mladi prihvataju muziku koja je pisana i komponovana pre 40, 50, 60 godina. Tako je. Ali čini mi se ovi mladi pevači koji snimaju sad, ima mnogo dobrih pevača, stvarno, ali se bojim. Bojim se da ih ne pita starost da im je bila mladost. Vidim ja šta oni slušaju i šta vole. Ovo moderno, ovo sve. Lepo je to, pazi. Ja priznajem da je to lepo. Ali se opet vraćaju na stare pesme. I mislim da to inače i vredi. Koja je vama najdraža pesma koju vam je uradio Buca? Pa naravno, moja lična karta, Spomenar. Najdraža mi je pesma. A možda od nekih pesama, da li ste razmišljali, sada je popularno da se rade kaveri. Neke pesme koje možda na prvu loptu nisu prošle, nije ih narod prepoznao, ali čekaju neki drugi start, neko novo ruho. Jeste li razmišljali možda da vi neku pesmu koja je vama srcu draga, a koja možda od strane publike nije dobro prošla u momentu kada je izdavana, da je ponovo uradite? Pa, ja se vodim jednom politikom za sve ove godine moje karijere. Narod šta je hteo da izabere, izabrao je. I, pazi, ne mogu ja da kažem sad da Bucine pesme nisu valjale, ali bila je, recimo, bolja od bolje. Tako da mi je, recimo, da mi je Spomenar lična karta i zahvalan sam do groba. Da li ćemo večeras moći od vas da čujemo još neku pesmu pored Spomenara? Pa čućemo Spomenar i Poslednji bojem. O, lepo. Još jedna lična, vi imate dve lične karte u stvari. Kad se tako pogleda, to su dve lične karte, je li to dozvoljeno uopšte? Pa sad, ako ti budem rekao da imam mnogo ličnih karata, što se tiče toga sa Novicom Uroševićem, sa Predragom Regovanovićem, Čovjek sa srca dva, Pogleda me jednom nežno, Da su meni 22, Dotaknuću, Poslednji bojem, Spomenar, Sirotica, Zorora. I to su zaista pesme koje se i dan danas slušaju, pevaju, traže i koje će zaista naživeti ne samo vašu generaciju, možda čak i našu. Na moju sreću, na moju sreću. A na danima Buce Jovanovića susreli smo se i sa još jednim njegovim velikim prijateljem. Nije prijatelj samo nekadašnji Buca Jovanović, već i naše televizije i uvek rado viđen gost i viđeno lice u našim različitim emisijama. Slaviša, dobroveče. Dobroveče, hvala na divnoj najavi. Hvala, baš sam se prosto oduševio. Bilo je fenomenalna najava. Šta reći? Meni je drago što se viđam u nekim van studijskim uslovima. Nekako je bila korona i bile su one restrikcije i to što smo se viđali, to je bilo malo onako kroz televiziju i 5 minuta pre početka i 5 minuta po završetku emisije i to je to. Sad, evo narode ovoliko, ljudi su živnuli, konačno se diše punim plućima. Ja sam srećen iskreno što vidim ovoliko naroda i što ima dosta mediji, što vi ovako lepo propratite. Znači, ova manifestacija i zaslužuje. To su ljudi koji su ostavili jedan večiti trag.
Tako je. Buca Jovanović, tvoj nekadašnji veliki prijatelj, koje te uspomene vezuju za tog čoveka? Pa ja sam bio jako mlad, to su neki moji početci. Ja sam Bucu upoznao u volanu kao kafanski pevač i on je meni rekao, sine, ti će da budeš velika zvezda. Iskreno, ja u to nisam verovao, ne znam sad kolika sam zvezda, ne mogu o sebi da pričam, ali eto, narod me voli, voli moje pesme, ove stare koje su se vratili, hvala dragoj publici, hvala narodu što pevaju i slušaju moje pesme. Tako je, Buca je bio muzički skaut onog vremena, to se tako sada popularno zove, ali definitivno je imao negde sluh i imao je taj osjećaj za ljude koji će u muzici da naprave velike stvari, pa sad sa nekima je sarađivao, sa nekima nije imao prilike, ali je bio nepogrešiv u tome da kada nekoga ne samo čuje, nego i vidi, da zna kako će narod reagovati. A on je bio specifičan čovjek, ja to čujem od mojih kolega, stvarno sam ga upoznao u toj kafani, ali eto, on nikada nije imao ni jedan promašaj. Znači, sve što je napisao i odsvirao, to je ostalo, to ljudi to vole, pevaju, nosi u svojoj duši, to je prava stvar. Mislim, ja sam bio premlad da bi sa Bucom u to vreme sarađivao. Slaviša, ti imaš nekoliko zaista velikih hitova u svojoj dosadašnjoj karijeri i to su definitivno pesme za koje se već sada može reći da ćete naživeti i da će ostati za generacije koje tek dolaze. Koliko je teško negde držati tempo i sada održati taj nivo? Koliko je teško naći novu crnu golubicu ili ciganku malu koja prodaje cveće? Ja mislim da ciganka još uvijek nije porosla, ona će ostati večito mlada i lepa i zgodna i onako simpatična sa tim divnim ružama. A što se tiče golubice, golubice je neponovljiva, pesma Ne mogu bez tebe, Ja srećnik nisam bio i tako dalje, da ne nabrajam. Ja sam srećen, iskreno, nešto sam radio što će ostati, nadam se, i za mene, i to me i drži. Ali najteže je u stvari trajati na estradi. Najlakše ono bljesnuti, ono, sad je pogotovo ovo neko novo vreme, ja vidim da se plaćaju i pregledi i televizije, raznih tih društvenih mreža. Ja to nit znam, nit radim to. Imaš li nešto novo u pripremi možda? Pa bio sam na Sabor narodne muzike, ja pozdravljam Semus koji su tu predivno organizovali, nisam dobio nijedno mesto, imao sam prelepu pesmu. Ali ja sam u stvari tu pesmu izašao sam na televiziji, ljudi su mogli da čuju, ja sam izašao zbog publike, zbog sebe, a ne zbog pobjede. Apsolutno, i publika te zato i voli, zato što prepoznaje tu energiju i zna da su pesme posvećene upravo njoj. Ne zarad pregleda i zarad neke, da kažemo, medijskog parčeta neba, već zaista zarad ljudi koji su poštovaoci tvog rada. Jeste, ja sam stvarno, kažem, u zadnje vreme, baš kad me ljudi sretaju na ulici, kaže, jao, čuli smo pesmu, ove su ti pesme super, što ne stimiš još neku pesmu sličnu, te neke moje stare pesme koje se slušaju, ove nove koje sam snimao, ne znam da li je promaš, ali ja sam takav pevač, posle 10-15 godina, te moje pesme se posle odjednom slušaju, da li to takvo vreme ili je tako to meni suđeno, ali hvala Bogu da će nešto ostati za mene. Hvala ti puno što si izdvojio večeras vreme za nas i vidimo se mi u Dugi, sigurna sam, čim krene nova sezona naših emisija. Naravno, jedan veliki pozdrav za televiziju Dugu, za jednu od gledanih televizija, za divne ljude, pozdravljam čitavu režiju, tebe najviše naravno. Hvala puno. Za sve one koji slučajno ne prepoznaju gospodina sa moje desne strane, meni je čast i zadovoljstvo što smo uspeli na 2-3 minuta da ukrademo organizatora ove manifestacije, gospodina Radeta Gajića. Dobroveče i hvala na gostoprimstvu. Dobroveče i hvala vama što ste se odazvali da dođete večeras na moj poziv i da vas pozdravim, vas i vašu televiziju i vaše gledaoce. Puno ste gledani, to je važno. I daj Bože da trajete jedno 100 godina tako. Evo dobro, još 70 i nešto nam ostaje do te cifre, tako da na dobrom smo putu, jeste. Kažite mi, odakle ideja za jednu manifestaciju ovog tipa? Pa ta ideja je se pojavila još 2004. godine. Opština naša Barajevo je rešila da organizujemo taj program posvećen našim komšijama, našim prijateljima, rođacima, drugarima, kolegama, Buci, Ilija, Emilija Spasović i Radoje Barajevac, da su njihovu čast održava ovako nešto, jer oni su naši, sa naše teritorije, sa naše opštine,
i mislim da su zaslužili kao neki koji su najviše do sada pevača, kako kažem, proizveli, stvorili, da ne pričamo Šabana Šaulić po ostalih, na dole ili na gore, sve jedno. Glavno, najveći pevači su njihovi, od njih potekli. Jeste li vi inače meštanin Barajeva? Pa ja sam iz Vranića, ali opština mi je Barajevo, to je nekih 16 km. Tu smo, svi smo Barajevci, tako nas zovu. To je tu u krugu. Da, to. Koliko je negde komplikovano organizovati jednu manifestaciju ovog tipa, onako usred leta, kada su pevači često na nekim tezgama svojim, kada nisu tu, kada su u inostranstvu, vi zaista iz godine u godinu uspevate da okupite fantastičnu ekipu izvođača? To je strašno. Pretpostavljam, zato i pitam. Ovo je 19. godina, zovem ih, pozivam. Nema, mislim, svi se odazivaju, svi dolaze besplatno. Mnogi pitaju, kaže, pa koliko vi njih plaćate, ne plaćamo ništa. Pa koliko im plaćate putne troške, ne plaćamo ni to. Oni svi dolaze u čast ovih ljudi, jer su svi oni, većinom, oni stariji koji su i ranije dolazili, sad smo malo počeli podmlađujemo tih starih, nažalost, nema mnogih. I onda to su sve njihovi pevači koji na neki način dolaze da se oduže za sve što su oni učinili za njih. Evo, vi ste večeras pevali pesmu Kako si majko, kako si oče, na jedan vama svojstven način. Da li vam je to omiljena pesma Buce Jovanovića? Pa meni su sve Bucine pesme omiljene. Nema ko mene koja je omiljenija. Znači sve što je uradio, ja to slušam i dan danas. Ne znam šta bi drugo našao bolje da slušam. Televizija Duga. Može aplauz. Hvala vam.